Poštovana deco, srećan vam Internacionalni dan deteta. Ja kad kažem dete, ja odmah pomislim na igru. A kad čujem igra, ja osetim radost. A radost me podsjeti na otkriće. A otkriće me dovede do slavnih naučnika i njihovih izuma. Jedan od takvih naučnika, poreklom iz Evrope, iz evropske zemlje Francuske, rešio je da putem svog izuma dokaže kako se zemlja vrti oko svoje ose. Kako bi to dokazao, izveo je sledeći eksperiment. Uzeo je tešku bronzanu kuglu i dugačku čeličnu žicu. Jedan kraj te žice zavezao je za plafon, a drugi za kuglu i pustio kuglu da se slobodno niše pod dejstvom zemljine rotacije. Na ovaj način napravio je klatno. Po njemu je i dobilo naziv Foucaultovo klatno. Mehanizam klatna je veoma bitan za mnoge stvari u nauci, a i u životu. Bez klatna ne bi bilo ljuljaške, koju svi mnogo volimo. Zato smo mi za vas napravili jedan izazov, a to je da sami napravite igračku sa mehanizmom klatna. A mi ćemo vam pokazati nekoliko načina kako to možete da uradite. Da bismo napravili ovu igračku, potrebna nam je jedna kugla. Ja imam drvenu perlu, a vi možete napraviti od gline ili plastelina. Potreba nam je kanap i jedan štap, koji ćete vrlo lako naći u prirodi. Najprije ćemo jedan kraj kanapa protnuti kroz perlu. Ili ukoliko pravite od gline, pre nego što stavite kuglu da se osuši, možete gurnuti kanap unutra. I u slučaju perle vezati kanap sigurnim čvorom. Zatim ćemo drugi kraj kanapa pričvrstiti za štap. Oslonit ćemo štap i zakucati jedan ekser na njegovom vrhu. Uz pomoć čekića, nadam se da svi kod kuće imate čekić, zatim ćemo za ovaj ekser vezati drugi kraj kanapa. Isto tako sigurno da se ne bi razdvojio. I dobit ćemo jednu kuglu koja visi, bitno je da bude baš do dužine do drugog kraja štapa. Zatim ćemo uzeti podlogu i uz pomoć eksera ili šrafa ovaj štap pričvrstiti za podlogu. Na ovaj način dobili smo mehanizam klatna. A sada nam trebaju figurice kako bi igračka bila kompletna. Možete ih napraviti tako što ćete iseći neki drugi štap. Možete koristiti figurice koje već imate kući od nekih svojih igračaka. Možete se potruditi da to budu lično vaše remek delo. Figurice ređemo na podlogu. I klatno je spremno da pokaže svoju svrhu. Za drugu igračku sa mehanizmom klatna biće nam potrebna jedna plastična flaša koju smo isekli na ovaj način da poklopac bude dole. Biće nam potreban konopac i alat koji se zove šilo. Pomoću šila izbušit ćemo rupu na poklopcu, rupicu i tri rupice po obodu flaše na podjednakoj udaljenosti. Zatim ćemo malo duži konopac protnuti kroz ove rupe kako bismo ih povezali. I vezati. Ponovo jednim čvorom koji pruža sigurnost. Na ovaj način dobili smo, tako reći, neki visak. A šta sad radimo dalje? Sledeći korak, uzimamo još jedno parče konopca koje ćemo zakačiti, kao što smo pomenuli malo pre u eksperimentu Foucaulta, za plafon. To parče konopca protnemo
kroz ove niti. Na taj način formiramo klatno i idemo da vežemo. S pomoć štapa i kanapa vezali smo ovo klatno za drvo i spustili ga dole. Sada ćemo flašom, najprije ćemo prstom zapušiti ovu rupicu, a onda u nju sipati finu sol. Isto ovo možete probati i sa nekom tečnošću, neka u boji ili kako god vama mašta nalaže, i onda ga pustiti da se miše. Klatno sada ima svoju maštu. Crta nam neke oblike. Mi u njima možemo da uživamo. I da im dajemo razne imena. Možemo platno da zamišljamo i u drugom smeru. Pomoć mehanizma klatna napravili smo i ovog čovečuljka koji se njiše. U tome mu pomaže čelična žica i kamen. Oprobajte se i sami. Napravite ovako.